Super Boys di Pegart Studio. Sam reke popio, prešlo mi u naviku, otkad sam te ja izgubio, otkad sam te ja izgubio. Da sam krala, krala sam, sve sam zvezde pokrala, prešlo mi. Kakva je publika? Svaka čast. Evo ja da vas pozdravim. I znači, samo da kažem, Slobodane, nije ti lako sa Majom. Definitivno da deliš binu. Pored nje, totalno i ta tvoja treba još veće ispala. Ali dobro, treba, ukrao si i malo energije u duetskoj pesmi. Malo je ona to prenela onako iskusno na tebe. Jasno vam je da ste oboje sjajni pevači. Maja, zaista autentična, svoja, vlada, osvojila nas i sve, svi smo gledali u nju, ti si sjajan pevač, imao si malo tremu, ali naravno to će sve da se sreti. Hvala. Sve najlepše. Hvala. Evo, moram da vam kažem da ste bili stvarno fenomenalni. Slobo, nekako kada sam pročitala koju pesmu pevaš, mislila sam, jao, kako će to biti, stvarno je zahtevna za pevanje i negde teško je pevati Željkove pesme, ali ti si to super odradio. U ovom vašem duetu nekako mislim da ono što je najbitnije što možeš da naučiš od Maje jeste kako je to osjećati se sjajno u svojoj koži na bini i koliko je to zapravo nešto što ne može da ne pređe i na nas koji vas gledamo i slušamo. Nema potrebe za tremom, odličan si. Majo, ja sam bila iznenađena kada sam pročitala koliko godina imaš. Sve je mnogo zrelije, vidi se da si već iskusna i definitivno čista desetka od mene. Hvala. Hvala. Hvala.
Epe, ovako, Slobo, čestitam ti, zaista iznio si obje pjesme onako kako treba, zaista je stilski, ispoštovao si sve što treba, to se čuli u ovom duetu, da si tačan, da slušaš, da pratiš čovjeka pored sebe, zaista kako treba da, da ide linija, zaista svaka čast i na kolegijalnosti, i na tom umijeću, tako da čestitam. Ajmo jedan aplauz, molim za Slobu. E sad, Maja. Dobro večer. Znači, ono, počelo je da grmi sa svih strana, zaista. To mi je bila namjera. Šta ti je to? To mi je bila namjera da grmi. Šta ti je bila namjera? E, pa uspjela si u toj namjeri, zaista je grmilo ono nevjerovatno. I, ja ne znam, ti ćeš biti veliki problem za svakog kompozitora, zato što treba će u ozbiljnom mjestu da ti se napiše pjesma sa ovoliko energije koju ti daješ. Vaša, kako god, imat će veliki posao. Bitno je da pišu. E pa onda, okej, okay. Onda ja ti želim svu sreću, naravno i tebi Slobo, želim vam puno sreće i radite što da vam kažem. Snimajte, hvala. snimajte. Fali hvala pop puno, muzike, hvala. Fali. Majo, ja obožavam ovakve izvođače. Ovo je bilo kosmički, stvarno, u svakom aspektu. Ogromna čast, hvala. To je show biznis. Show biznis je otišao daleko od samo pevanja, znaš, ovo, ovako danas se gazi kroz život. Slobo, pod hitno osvesti koliko dobar glas imaš. Bit će ti još lepše na sceni. Hvala.